Među začinskim biljkama celer zaista zauzima posebno mesto. Uz šargarepu, luk i peršun, on predstavlja jedan od četiri osnovna i glavna aduta svake kuhinje. Mislim da je to sasvim dovoljan razlog da čitavu jednu emisiju posvetim upravo njegovom veličanstvu celeru. Gledamo i namirnice za prvi smuti u emisiji Mr. Kitchen. Kao što vidite, današnju emisiju ne počinjem baš celerom, iako ću u potpunosti da je posvetim ovoj divnoj biljci, ali zato pripremam jedan napitak za osveženje gde stavljam zeleni čaj, zatim dve limete, zatim neobičnu kombinaciju jogurt. Ne znam da li ste ikada stavljali zeleni čaj sa jogurtom, ali ukus je fenomenalan. A zatim stavljam i nešto malo meda unutra. I sada, u sve to možete da stavite i svežu mentu. Ako nemate svežu mentu, dobro će poslužiti i ova u prahu sušena. Ostalo je sada samo da sameljem sve ovo i da napravim jedan super smuti za osveženje. Napitak za osveženje je gotov i zaista će vas lepo osvežiti, jer svi sastojci koje smo stavili unutra upravo to čine, pogotovo menta, koja je sama po sebi osvežavajuća. A sad je ostalo samo još da probam. I divan ukus limete se oseti, menta se oseti i posve neobično, zaista stavio sam jogurt zajedno sa zelenim čajem, ali je zaista onako rezi i fantastično je. Spreman sam da idem da pravim jela sa celerom. E sad, celer zaista može da se iskoristi na mnogo načina. Mogli smo da ga iskoristimo i u smutiju. Međutim, prvo jelo u kome ćemo iskoristiti celer jeste u stvari toplo predjelo sa celerom i sa sirom. Idemo odmah na namirnice. Što se tiče celera, zaista jedna moćna biljka koja sadrži niz sjajnih nutritivnih svojstava. Jedan od glavnih sastojaka celera jeste kumarin. To je sastojak koji utiče na slobodne radikale i neutrališe slobodne radikale u organizmu, te samim tim pospešuje zdravlje i pospešuje odbrambene moći organizma. Inače, sjajan diuretik, pogotovo za ljude koji recimo imaju problema sa kamenom u bubregu, uspešno otklanja ovaj problem. Što se tiče ovog toplog predjela, ono što prvo treba da uradim jeste da naseckam na šnite celer koji smo prethodno skuvali. Ovo će biti zaista kao jedna musaka, ako mogu tako da kažem. Seckate ga bukvalno kao krompir za musaku. I kasnije slažete sve namirnice koje ste videli prethodno na vašim TV ekranima. Nema puno namirnica. Nekako najviše volim kada napravim dobro jelo sa svega par namirnica, a ovo toplo predjelo je upravo jedno od tih jela koja su prilično jeftina za pravljenje, a neverovatno ukusna. Naseckaću još samo jedan celer na brzinu. Evo ovako. Inače, veoma bitno kada kupujete celer i kako kupujete celer. Bitno je da bude zdrav i da bude svež. Najbolje je naravno kupovati ga u jesen, tada je i nekako najsvežiji. I tada ga najviše ima, ali u toku cele godine naravno možete da kupujete celer. I od biljke celera možete da iskoristite i semenke i koren, kao što ja sada koristim, ili pak listove celera i stabljike celera koje ću koristiti kasnije u moja sledeća dva recepta. Ovo se vrlo jednostavno pravi, vidjet ćete sada i kako. Stavio sam skuvani celer unutra, zatim krem sir stavljam preko. Pomoći ću se malo sa špatulom. Sve to lepo
namažete sa krem sirom. Ovde ću staviti kačkavalj, stavit ću krem sir, stavit ću zatim malo majčine dušice ili origana, u zavisnosti od toga šta imate u svojoj kuhinji, i sve ću to na kraju zaliti i sa jajima. Idem i na drugi red ove moje neobične, tako reći, musake, koja to nije. Inače, kada pričamo o nutritivnim svojstvima celera i onome što ima u sebi, zaista stabljike i lišće celera je izuzetno bogato vitaminom C. Zatim, koren je bogat vitaminom K. A što se tiče 100 grama celera, on ima samo 7 kalorija, što je zaista minorno. A u tih 100 grama proizvoda ima i 320 miligrama magnezijuma. Te tako znate da ako slučajno patite od nekih, ne daj Bože, glavobolja ili nečega, ili ne možete baš najbolje da spavate, pa vam treba jedan magnezijum, da bi se malo smirili, da bi malo ustalili organizam, celer jeste biljka izbora. Sada stavljam i majčinu dušicu preko, pa ću da narendam malo sira od gore, da ne zaboravimo. Ovo je kačkavalj. Kao što vidite, celer se ne stavlja samo kao korenasto povrće u supu da bi obogatio ukus, nego zaista, evo, možete da napravite jednu specifičnu, zanimljivu salatu od ove neobične biljke. I sada još malo sira od gore. Mislim da ću staviti celu ovu količinu sira, da iskoristim sve. Lagano, kako ne bih poremetio raspored. Evo, baš ovako. I stavljam sada, nakon ovoga, i poslednji red celera od gore. Kao što ste videli, brzo se pravi. Sve što je potrebno je da skuvate celer, da ga poslažete zajedno sa sirom, sa origanom, sa kačkavaljem. Što se tiče prve faze, završena je, a sada je ostalo da napravim i preliv koji će ići preko ovog toplog predjela. U pitanju su dva jaja, kao i jedna pavlaka. To ću sve da malo zasolim i da malo pobiberim. A zatim i da lepo umutim. Pavlaka će lepo, naravno sa jajima, lepo povezati sve ove sastojke. Tako da će ovo kasnije zaista da se seče bukvalno kao musaka, ali će naravno imati mnogo drugačiji ukus, mnogo bogatiji ukus i ukus na koji baš nismo navikli, ali ovo je jedan zaista isproban recept koji je vrlo dostupan i nekako je domaćinski tradicionalan. Ja mislim da ovo izgleda super. A ukus je naravno fantastičan. Idemo u rernu. Ovo toplo predjelo ću peći na 200 stepeni, nekih 25 minuta recimo, a to će biti sasvim dovoljno da napravimo još dva recepta sa celerom. Idemo na namirnice.
Kroz istoriju i mitologiju celeru su zaista pridavana razno razna značenja. Međutim, ono što je ostalo do danas jeste da celer zaista pospešuje i polnu moć. Tako da budite pažljivi sa odabirom celera. Kada recimo odabirate celer u prodavnicama, njegova težina mora da odgovara i njegovoj veličini. Ako je celer prelak, to znači da je prestar i da nije za upotrebu. Isto tako, ako su stabljike onako sasušene, nemojte da kupujete takav celer. Stabljike kada pritisnete u sredini moraju da budu onako pucketave i onda znači da ste na pravom putu da kupite zaista dobar celer. Ono što sada pripremam jeste jedna lepa krem čorbica od celera. Ono što prvo treba da uradim jeste da stavim malo masti da se otopi u šerpu. Ovaj celer već, pošto je šerpa već zagrejana, ovaj celer već može lepo da ide u šerpicu. I zatim seckam i ostatak celera. Imam jedan veliki koren celera koji će biti dovoljan za ovu moju krem čorbicu. Pravimo u stvari kao jedan potaž. Beli, lepi potaž sa lepim belim knedlama od griza. Nekako sve to podsjeća na bakinu kuhinju, na tradicionalnu kuhinju, na neke lepe trenutke koje provodimo sa svojom porodicom. I nekako su takvi recepti u stvari oni koji bude emocije, sem što su zaista jela kada napravite izuzetno ukusna. Nasjeći ću i jedan krompir. Inače, što se tiče celera, zaista morate da budete pažljivi kada ga koristite. Ume da izazove ponekad alergijske reakcije, te stoga budite vrlo pažljivi, jer nikad ne znate na šta sve možete da budete alergični, jer takve alergijske reakcije mogu da dovedu i do fatalnog šoka. Isto tako, ako preterate sa celerom, kod nekih ljudi celer izaziva utrnuće jezika. E sad, ovo se lepo dinsta. Ja ću sada naliti i malo povrtnog bujona unutra. I sve ću sad ovo pustiti da lepo prokuva i da kuva nekih 5 do 10 minuta. Ja ću za to vreme da napravim i knedle. Knedle od griza. Za knedle od griza potrebno vam je jedno jaje, zatim, naravno, griz i jedna kašika masti. Sada ćemo sve to lepo da promešamo i da napravimo smesu za knedle, koja će kasnije ići u naš lepi potaž od celera. Sada je ostalo samo da sačekamo da se celer i krompir zgotove. Ja ću da završavam ove knedle, a mi ćemo za to vreme da pogledamo i da li ste znali. Evo, celer i krompir su se već skuvali, što znači da je sada pravo vreme u stvari da stavimo sve u blender i da napravimo u stvari jedan lep potaž. Ovo naravno možete da uradite i sa štapnim blenderom, ali meni je nekako ovako brže i želim da dobijem zaista onako lepu, gustu i kremastu strukturu. Sa štapnim blenderom to znate da nekada ne uspe, ostanu grumuljice, a ovde želim da se samo zaista oseti ta glatka struktura celera, krompira i evo ga, stavljam sve u blender, stavit ću i malo supice. Još malo. E sad, pošto želim da ovo bude onako jedan gušći potaž, malo ću odvaditi ovog povrtnog bujona. Neću sve staviti, zato što kažem, želim da imam gust potaž.
ostatak bujana ću odstraniti. To je bilo svega malo bujona, a sad blendam sve. I to je to. Gotovo je. Sada sve to vraćam u istu šerpu. Evo, baš ovako. Wow, kako je lepo. Pogledajte vi ovu strukturu. Baš onako kako sam hteo. Smanjit ću malo vatru, da ne bi baš divljalo po ringli. Na, recimo, neku trojku, da se onako lagano krčka dok ja pripremim i sve ostale namirnice. Stavljam u drugu šerpicu puter, pa ću da stavim u sve to i jednu kašiku brašna. Međutim, ako je potaž ovoliko gust i lep, zaista možete da i izbegnete ovaj korak. Ne mora da bude baš toliko gusta čorba, ali što se tiče ove zaprške, ona treba da ostane bela. Tako da nemojte da puno mučite brašno na puteru. Ali u svakom slučaju, gde god da dodate puter, to je zaista plemenita mast i uvek će u stvari obogatiti ukus svemu gde ga stavite. I evo ga. Ovo ću ipak skinuti sa vatre, pošto malo divlja, malo je neposlušan. E sad, imam knedle koje su pripremljene. I sad stavljam i knedle unutra. Njima treba tek malo vremena da se zgotove. Evo ovako, one će lepo na kraju narasti. Opa! Nije bitan oblik. Evo ovako. Biće to jedna bogata supica. Iako zimska, zbog celera koji naravno je najbolji u jesen, nekako me ova supa podsjeća na lepo letnje doba. Supice koje su lagane, prozračne, bele. To će biti sasvim dovoljno. Ostavit ću sada knedle da malo narastu, a za to vreme ja ću pripremiti i preliv za ovu čorbicu, kako bismo je još dodatno ulepšali i načinili još zanimljivijom i ukusnijom, a to su dva jaja i pola pavlake. Sve ću to umutiti. Jaja i pavlaka umućeni i idu u šerpu zajedno sa knedlama, sa celerom, sa krompirom. Ovo je sjajno. Oho, ho, ho, ho. Pustit ću da ovo vri još nekih 5 minuta da bi se knedle zgotovile i da bi sve poprimilo jednu divnu strukturu. Pogledajte koliko kremasto. A miris? Oh, neverovatan. Još jedan mali začin u vidu soli i u vidu bibera. Sasvim dovoljno. Još 5 minuta. Oh, kako fantastično miriše ovaj celer, kako je ovo dobra čorbica. Ja sam u ovom trenutku sada odlučio da ne stavim zapršku, zato što je ovo sada zaista dovoljno gusto, dovoljno lepo, dovoljno puno ukusa, puno svega. Tako da nećemo stavljati dodatno brašno, mislim da bi to bio greh. Po receptu naravno možete da stavite ako vam treba da zgusnete još malo čorbicu, ali mislim da je ovo sasvim, sasvim, sasvim dobro. E sad, moje prvo jelo je gotovo, izvadit ću ga iz rerne.
Opa! Evo ga! Sjajno izgleda, zar ne? Idemo odmah na treće jelo danas u emisiji Mr. Kitchen. Kao začinska biljka, celer je počeo da se uzgaja u Evropi tek u 18. veku. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da je celer nađen upleten u vence čak u egipatskim grobnicama, a korišćen je čak i u antičko doba. Bio je simbol raznoraznih stvari, od veselja i smeha do smrti i žalosti, a Rimljani, stari Rimljani su ga čak pleli u vence za glavu, za ljude koji su trijumfovali, te je bio i simbol trijumfa. Ono što sada radim jeste da rendam ovu šargarepu koju ću pomešati sa krem sirom i pravim dve varijante punjenih stabljika celera. Inače, stabljike celera zaista možete da koristite na različite načine. Videli ste u emisiji Mr. Kitchen, ja sam ih vrlo često koristio u smutijima. Međutim, možete razne sosove, razne dipove, svašta možete da pravite, da umačete stabljike celera u te sosove i da na taj način uživate. Super su kao grickalica, imaju strašno malo kalorija, kao što smo pričali. I zbog toga, ako držite neke dijete ili ako ste na nekim restriktivnim dijetama, ovo je zaista namirnica izbora. E, ovaj jedan nadev je gotov, a uz njega ću naseckati i suve kajsije koje ću posuti preko svega. Sada ćete da vidite kako to izgleda sve. E sad, uzimam stabljiku celera. Zatim, punim. Ovo je super, stvarno, vidjet ćete kako zanimljivo izgleda. Super je za neke koktelčiće, za neke zdrave večere. Recimo, umjesto ovog krem sira mogao je da ide i neki nemasni sir. Zašto da ne? Sa šargarepom, pa od gore zasladimo sa suvim kajsijama. Evo, pogledajte kako izgleda lepo. Baš je onako za grickanje ispred televizora ili na nekim finim, zdravim partijima. To je jedna varijanta ovih punjenih štapića, a sad ću vam pokazati i drugu varijantu. Humus, poznati namaz od leblebija koji ja apsolutno obožavam. U ovom trenutku imam kupovni, ali znate, pravili smo humus već u emisiji Mr. Kitchen, znate kako da ga napravite. Napunite stabljiku sa humusom, zatim uzmete nešto malo lešnika. Prvo ih razbijete, a zatim i pospete preko ovog humusa. Pogledajte koliko je ovo bilo zaista lako, brzo i jednostavno, a koliko lepo i dekorativno izgleda. Ja sam sasvim zadovoljan. I vreme je da idemo odmah na savet dana. Stara glavica karfiola neće se raspasti prilikom kuvanja ako je zavijete u čistu belu krpu, a zatim stavite u slanu vruću vodu da se kuva. Celer je savršeni afrodizija, kako niste znali, i savršen je za zavođenje, zato što u sebi sadrži i androsteron, to je jedan muški feromon. A kao što znamo, feromoni su zaista jaki stimulansi. Bez obzira da li želite da zavedete nekog ili ne sa celerom i sa feromonima, mislim da ćete uspeti da zavedete bilo koga ako napravite bilo šta od ova tri jela. Vidimo se i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijetno!
Afrim Asani, moj dragi gost, Aki, napravio neka super, super jela danas. Vrlo sam zadovoljan, Aki. Šta smo danas pravili, samo da ponovimo gledalcima? Ovo je kao toplo predjelo. Napravili smo rolnicu sa sosom od ajvara i napravili smo teleći kotlet sa sosom od vrganja.